ima još 2 špilje gore, tako da... Ovo će biti malo duže vremena, ćemo izgubiti tu. Dakle, mi smo bavili sve, mi gremo u Antovo selo. Ma dobro, isto kažu, ne ja našim jako. A znaš koji su? Sigurno moja udjela od odbora. Moguće da je, da. Pa jesam, da. Pa dobro, to...